Aleksandar, koji nije želeo da navede prezime iz straha od političke odmazde, bio je vojnik u ruskoj vojsci. Sada živi u francuskom gradu Kanu sa svojom suprugom Irinom. U januaru 2022. kada se Rusija spremala za potpunu invaziju Ukrajine, Aleksandru je rečeno da njegova jedinica ide na Krim, koji je okupirala Rusija na vojne vežbe. Odbio je da ide, ali mu je rečeno da nema izbora. Njegova jedinica je prešla granicu sa Ukrajinom kao deo snaga koje su izvršile invaziju. Na kraju je uspeo da pobegne iz vojske. Shvatio sam da imam samo dva izbora, ili da napustim Rusiju ili odem u zatvor, zato što nisam imao ni najmanju želju da se vratim na front. Za mene to nije bila opcija iz moralnih razloga. Aleksandar i Irina su pobegli u Kazahstan, gde su se povezali sa drugim Rusima koji su bežali od rata. Međutim, dezerteri se ne osjećaju bezbedno u bivšim sovjetskim republikama, jer se suočavaju sa 10 ili više godina zatvora ako budu uhvaćeni i vraćeni u Rusiju. Francuski sud je 2023. presudio da Rusi koji odbiju da se bore mogu da traže izbeglički status. Međutim, većina ne može da putuje u inostranstvo kako bi predali prijavu za azil. Posebno za vojno sposobne ili aktivne vojnike, izuzetno je teško da dobiju pasoš. Francuska je ovog meseca dala dozvolu Aleksandru i Irini, zajedno sa još osmoro Rusa, da uđu u zemlju i traže azil. Odluka je usledila posle meseci kampanje organizacija kao što su Rusija Sloboda, kojima se Rusi podstiču da napuste vojsku. Te grupe kažu da se biografija dezertera pažljivo proverava da bi se videlo da li su zaista protiv rata. Neki će možda u istočnoj Evropi reći da su Rusi uvek bezbednosni rizik, da ne treba da ohrabrimo te azile. Drugi, a ja sam u toj grupi, reći će da što se više ljudi ohrabri da napusti Rusiju, to će Putinu manjak ljudstva na frontu biti sve akutniji. Aleksandar i Irina su otvorili kanal na YouTube-u namenjen drugim ruskim vojnicima. Možda će neko preduzeti te korake, dezertirati, što će omogućiti da se ovaj rat završi u skorijoj budućnosti. Nije jasno da li Francuska namerava da dozvoli da više ruskih dezertera uđe u zemlju i zatraži azil. Francusko ministarstvo spoljnih poslova nije odgovorilo na zahteve Glasa Amerike da prokomentariše to pitanje.